U realitiju Zadruga 5 večeras su pušteni snimci Dalile Dragović i Filipa Cara, na kojima su svi mogli da vide kako se ljube, maze, češko i spavaju zajedno. Dalilinom još uvijek zvaničnom suprugu Dejanu Dragoviću ovo je veoma teško palo, pa je ustao sa svog mesta i krenuo do toaleta u želji da se povredi ogledalo. Udaro je u vrata pa su ga prisutni izneli napolje, on nije mogao da stoji na nogama koliko mu je bilo loše. Udaro je rukom koju je ranije polomio u beton dok su ga svi u šoku gledali i tresli se. Odmah posle toga je skočio u bazen, a za drugari nisu znali šta da radi i na koji način da mu pomognu, pa je na imanju u Šimanovcima bila prava pometnja.